Ćao dragi moji, nisam znala da sam uključila video, mislila sam da sam na fotografiji, ok. Ćao dragi moji, nije mi bilo duže vreme. Snimam za vas koji isključivo gledate moje YouTube video. Znam da su mnogi davno prestali, to je sasvim ok, od ljudi iz mog okruženja. I to mi je baš super. Jer sam primetila da se mnogo drugačije tumači, da ljudi sebi daju za pravo da me kasnije pitaju u nekim situacijama pa kako ti, bavići se tim poslom, baviš se time, kažeš ovako, a uradiš ovako. Ono što sam primetila da to i sami znate, većina vas koji radite na sebi primećujete samom promenom rada na sebi, da ste iz različitih uglova i percepcija gledali na svoj život pre nego što ste počeli da radite na sebi, šta god to bilo, da ste zahvalnosti. Hvala vam i što radite zahvalnosti, što se javljate i što pitate. Drago mi je što ne odustajete, što manifestujete. I ono što mene ne čudi, mene ne čudi ništa u ovom životu. To kako se ljudi postavljaju prema vama, ono što ljudi očekuju od vas, ono što ljudi vide u vama, to samo govori o njima. Ovo ste možda čuli ranije, možda i ne. Mnogi od vas me pitaju šta da rade, koju metodu, skoro sam imala neko pitanje da li postoji neka vežba za vraćanje partnera u svoj život. Pa ja mislim da ako je taj neko bivši, sama reč kaže da je bivši, da nema tu metoda. Mislim, ako ćeš da vraćaš partnera u život, idi kod neke babi pa nek ti vraća i nek ti baje i nek ti pomogne tako. Ja se izvinjavam gospođi koja je postavila to pitanje, ja to tako prosto vidim. Znači, što bi ti vratila nekog u svoj život, zašto ne radiš na tome, da ako već želiš nekog pored sebe, to ne bude ta osoba, neka dođe neko ko zasluži da bude deo tvoga života, ne tamo neko ko je bio i želiš da ga vratiš, mislim, meni je to, ja stvarno, izvinite, jeste mi smiješno kad sam videla to pitanje i mislim da sam odgovorila da takva vežba ne postoji. Nisam u tom trenutku uopšte želela da kažem da gospođa ima vizualizaciju za ljubav vežbu sa kojom može da privuče osobu koja odgovara verovatno partner šta je već treba. Dalje, videla sam danas video Dane Bučević, nije današnji, ne znam, zadnji, i setila sam se nekih stvari, a za mene inače danas je jedan poseban dan. Ne mogu sad kažem razlog. Ovo što se čane, da, setila sam se, pričala o metodi kako i zašto. Ja tu metodu kod nje nisam videla, ali gledajući video sam shvatila u stvari nije ni potrebno da je vidim, jer je srećen. Shvatila sam da se svela milion puta u životu i mnogo često sa ljudima u okruženju koji idu logikom. Sad, kad ideš logikom, to je jako loše jer logika vam ne donosi dovoljno odgovor na pitanja. Može vam doneti samo logične odgovore. A šta je sa onim nelogičnim? Znači, ono što je nelogično i što nema odgovor u logici, ja gledam kao način rada na sebi i nešto što sam 100 puta rekla u svojim videima i to znate vi koji me redovno pratite, da se ja ne vodim logikom, da ja čuda živim i da meni stvari padaju sa neba, jer ja u to verujem. I uvek kažem i za vežbe koje radite, vizualizacije, nemoj da radiš ako ne veruješ u to. Jer svi ljudi koji su postigli nešto zahvalnostima, radom na sebi i vizualizacijama, doneli su sebi u život nešto mnogo dobro jer su to verovali ili im je to nešto bilo jako potrebno. Puno puta sam čula za ove 3 godine, sad će 3 godine, 21. decembra, kako snimam, a ne, znači, prošle 3 godine kako radim na sebi. Puno puta sam čula
osudu u smislu da li ja čekam da mi nešto padne s neba ili ne, ja ne čekam, meni je padalo sa neba. Ja ću da vas podsjetim, videa gde sam pričala bio je vezan za ček izobilja, kad sam ja privukla pred Novu godinu, mislim da je sad ne mogu setim, 2018. do tako nešto neočekivano, a evo sad ću vam reći sad, pošto ne radim više u firmi, o čemu se radi. Meni je tad bio potreban kredit, nije mi bio potreban veliki iznos, čak ni 100.000, ni 1.000 eura mi nije bilo potrebno. Ali ja kredit nisam imala pravo tada da podignem u banci. Znači nije postojala mogućnost uopšte da se pojavim, da pitam, da spomenem reč, slovo od kredita, znači ništa. I čudo se desilo da je znači u tom periodu dok sam ja želela kredit, znači to neka bude neke godinu dana kada mi je bio u stvari neophodan da pokrijem nešto što mi je u tom trenutku bilo hitno. Ja sam vam pričala kako sam manifestovala iznos na čeku izobilja koji je bio tačan sa novcem koji mi je došao. U tom trenutku moja firma donosi novu odluku da od januara te godine, znači 20. januara smo imali pravo da podnesemo zahtev da već 1. februara dobili smo tačan iznos koji se raspoređivao na 12 mesečnih rata i taj iznos se poklopio sa iznosom koji je meni bio potreban. Znači ja sam dobila kredit i to ne iz banke. To je jedna od stvari koje, a to kažem, pala s neba. Znači, da sam išla logikom, znači logika moja je bila, nemam pravo na kredit, nemam šanse da dobijem kredit od banke, kredit ako hoćeš da otvoriš firmu sa uslužnom delatnošću, odobrit će ti ne znam kada, nikada, kao po zakonu to može, ali ne može, mislim može, naravno, sve ide preko veze, okej. I to vam je jedan pad s neba. Kreiranje vam je sastavni deo toga, znači moja želja, moja potreba za kreditom i preka želja da mi od nekog dođe. Nisam razmišljala kako da mi dođe, na koji način. Znači, mene nije interesovao način. Ja sve vreme vama pričam, nemojte uopšte da se pitate, naš um nije napravljen da pita kako, na koji način. Logika pita kako, a logika vam ne daje odgovor. Uvek, kako treba. Uverite se sami. Znači, naš um nije napravljen da pita kako, već da prihvati manifestaciju kad vam dođe. I kad vam se desi ono što ne očekujete, što nema veze sa, dok god se pitate ja, ili kako ću ovo da ostvarim, kako ću ovo da ostvarim, nećete da ostvarite. Nećete, zato što ćete tražiti logične odgovore. Kao što je meni bilo jasno da ja u banci, kao banke ne mogu da dobijem kredit, ali mi je došao. Znači s neke 10. strane, sa strane sa koje ne da nisam očekivala, nego da bi neko rekao, možda će da se desi situacija, ja bih mu tada rekla u trenutku da sam se pitala kako i razmišljala, ja bih rekla to je nemoguće. Znači, preko noći je firma donela odluku. I mene nije interesovalo. Prijavila sam se odmah i obavestila koleginicu za koju sam znala da je hitno i bitno, koliko je bilo hitno i bitno meni. Jer sam upravo taj iznos trebala da dam za nešto što mi je bilo, tako se namestilo sve. I uvek se sve namešta u životu. Znači, ovaj video posvećujem svima onima koji idu logikom i savjetujem i koji rade na sebi da izbacite logiku, jer logika stvarno ne može da vam donese ne može da vas odvede na pravi put manifestacije i ostvarenja želje. Svi oni koji vas osuđuju, nemojte da dozvolite to ili ih samo pustite, nemojte da im dajete odgovore. Jer onaj ko sudi, to sam malo pre rekla, o vama daje sud o sebi u stvari. I ima neki veliki problem sam sa sobom. Ja sam doživjela lično mnoge kritike, ali to kod mene ne ide tako, zato što uz upravo kritike
mi dolaze od osoba koje idu logičkim putem, planskim i koje ne vide ništa šire, iako znaju za sve ovo, iako su ti ljudi doživeli nešto što se tiče, ne mogu da kažem, rada na sebi. Znači, to mi je još ono kao veći hit. Kao, prošla sam nešto tipa, uspela da ostvarim, da nemoguće pretvorim u moguće i onda se posle vratim logici i ono, kao pitam te, ne znam, ovo i ono. I lepo Ana kaže, nemojte se pitate kako, bolje pretvorite to kako u zašto, recimo, zašto bi bilo dobro da to tako bude, eto. Ne da razmišljate kako nešto ne možete da ostvarite, nego zašto bi bilo dobro da se to ostvari, zašto bi bilo dobro da sad ne radim ništa. Pa neću da radim ništa zato što mi se ne radi, zato što mislim da ne mogu da dam svoj maksimum, zato što osjećam tako. Znači, ako se ne radi ništa, dođe takav period, ostavite sve. Pustite, jer na silu ne možete da postignete ništa. Imala sam i takvo pitanje. Zašto si otišla da se odmaraš, a trebala si da radiš? A ko je taj neko da zna šta meni treba? Ko je taj neko da mene pita kako sam ja? Da li imam neki problem? Možda. Neki drugi? Zašto mi nije fokus na tome da radim trenutno? I svi mi imamo takve trenutke. Ti trenutci znaju da traju nekad i duže. Tad ostavite sve. I nemojte ništa na silu. Jer znate da kad radite na silu, tu rezultata nema. A čuda se dešavaju. I pada sa neba. Ja sam navela samo jedan primjer. Mogu da navedem i drugi, mada sam ja to navela kao kreiranje, kad sam govorila ono što nemam u Beogradu, metar sa metar. Pa sam nasledila grobnicu na Novom groblju u Beogradu, kad su me kolege zazale i rekao, ako to prodaš, zaradit ćeš ono tipa stan. Pričala sam u Panču. Moja želja je bila da se ocelim, dok god sam razmišljala kako, to je u vrijeme kad sam snimala Zahvalnost 2017. Ja nisam odgovor imala. Kad sam počela da razmišljam o tome zašto bi bilo dobro, i mislim da sam u videu onom jednom zašto sam počela da radim Zahvalnost, tu i dala odgovor zašto bi bilo dobro, i tu imate odgovor zašto je bilo dobro za mene da odem, i ja sam našla put i otišla sam. Tako je isto bilo kad sam se selila iz Beograda u svoj rodni kraj. Ja nisam tad razmišljala o tome kako ću da nastavim da živim tamo finansijski i ostalo. Ja sam samo znala zašto želim da odem tamo, a to su moje deca i škole je bilo prvenstveno to, a onda i same finansije, znači život u Beogradu koji je već bio nemoguć sa onom platom, i o tome imate video. I eto, sve pada s neba. Tako da ja želim da vama sve pada s neba, da isključite malo mozak u smislu logike i razmišljenja, jer logika nam treba za neke druge stvari, kad ostvarimo željeno i kad trebamo da iskalkulišemo samo neke sitnice koje u suštini nisu bitne. Želim vam lepe dane ove jesenje, da ih provedete u svoje voljene i mi se čujemo nekom drugom.